Zdravo, April, moja stara drugarice. Sunce izlazi i za razliku od većine, tebi je vreme da ideš na spavanje. Tako da puštam te da spavaš. Laku noć, April. Ili da bolje kažem, dobro jutro. Sam, šimpanza! Smiri se, Sam. Probudit ćeš April. Prekasno. Znam da ti je žao, Sam. Nisi znao da ona spava danju. April, stavi na uši ove grijače, pa nećeš moći da čuješ buku. April ne može da prestane da gleda tvoje akrobacije, Sam. Da li ti znaš kako da pomognemo April da zaspi? Uspavanka? Zašto da ne? Jesi li siguran da želiš da pevaš, Sam? Oh, moje uši! Hvala ti, Sam, ali mislim da bi bilo bolje sa pravom muzičkom kutijom. Sam, možeš li da mi pomogneš da okrenem ručicu? Sam, moraš polako. Neće moći April da zaspi ako budeš okretao toliko brzo. Imam ideju, Sam. Pošto si pun energije, mogao bi da nastaviš da skačeš. April, ako budeš brojala njegove skokove, moći ćeš da zaspiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Uspeo si, Sam. Ona je zaspala. A čini mi se da i tebi treba mala dremka. Bilo bi udobnije kada biste imali pojastuče. Pravljenje stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Za 100% pokriva sede. Sa zaštitom keratina. Za do 100 dana intenziteta Pravimo boje. sovu April. Novotrajna boja za kosu brenda Sajos. Da biste napravili sovu April, potrebne su vam plava i svetlo plava glina, pomalo od narandžaste, crne i bele, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak, umesite plavu glinu i podelite je na 2 dela. Od oba dela dlanovima formirajte loptice. Spljoštite obe loptice. Najveće parče razvucite vrhovima prstiju i napravite telo. Uštinite drugi deo kako biste napravili pera na vrhu njene glave. Postavite glavu na telo. Napravite narandžastu kobasicu i presecite je na 2 dela da biste napravili noge. Savijte krajeve da bi dobila stopala. Od tanjih kobasica napravite pruge na njenom telu. Isecite trougao od narandžastog dela, napravite kljun. Kasno. Vrhovima prstiju spljoštite 2 male bele i 2 male crne kuglice, napravite beonjače i zenice od njih. Isecite 2 parčeta od svetlo-plave gline. Razvucite oba dela i postavite ih sa svake strane njenog tela kako bi dobila krila. Sada je sova April gotova.